Koliko smo puta čuli, a neretko i tvrdili da je budućnost u reciklaži, ovaj žuti kontejner Zrenjanin vraća u prošlost. Eko zadruga Zrenjaninka, koja je zapošljavala isključivo izbjeglice i bavila se preradom PET ambalaže, u pogonu je bila samo dok je novac stizao iz resornog fonda, ali i od UNHCR-a. Kada je trebalo da stane na sopstvene noge, zadruga je stala sa radom. Znalo se da i ne može da potraje. Ako se ono malo novca što se prikupilo bahato trošilo, normalno da tu, a moglo je. Nažalost, od samog starta je počelo odmah čerupanje, dok je UNHCR uplaćivao, super, stižu pare, možemo lagodno da trošimo. Bivša radnica krivi direktora Aleksandra Zirojevića za propast ekološke zadruge. Međutim, on nije želeo da govori za B92, već nam je u telefonskom razgovoru rekao da je projekat preambiciozno zamišljen i da takav vid reciklaže nije isplativ. Takođe, u fondu tvrde da je sve bilo po zakonu, dok su oni bili nadležni. Ni meni nije jasno zašto to nije moglo da zaživi na odgovarajući način. Očigledno je da je reč i o objektivnim i o subjektivnim propustima koji su doveli do situacije u kojoj se zadruga sada nalazi. Memorandumom je svakako planirano da zadruga bude integrisana u Zrenjaninsko javno-komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo. Međutim, čini se da je sada kasno. Dugovi su ogromni, a prema mišljenju gradonačelnika, za nastalu situaciju odgovoran je direktor. On je gazdovao i upravljao tom zadrugom kao da je njegova privatna firma. Narednih 9, 10, 11 meseci, odnosno do današnjeg dana, je tako. Za svo poslovanje praktično snosi odgovornost on lično. Zaista nemam nameru da preuzim odgovornost ni na svoje pleće, a pogotovo na pleće poreskih obveznika i mojih sugrađana. Ovim predmetom pozabavit će se i osnovni sud u Zrenjaninu. A do tada radnici se nadaju spasu Zrenjaninke, iako je čini se ovo kraj jedne ekološki svesne i dobre ideje.